Sremska završio jedna dobra работa na jedan normalen I dostojanstven način regulirafme bazičnite odnosi među našite dve državi otvarajki verovatno nova stranica vo istorijata na odnosite na двете држави, Република Македонија и Србија. За нас е за обе земји ово значајан датум. Ми смо данас нормализовали у формален смислу наше односе. Они су, да тако кажем, од почетка југословенске кризе били практично нормални, де факто нормални. Данас сме их учинили де јуре нормални.